Znate li priču o Mišku sa Delte? Vučić ju je tek onomad čuo. Jednom 4 sata nije izlazio iz Murije. Kažu da je bio čudna sorta. Imao je par jutara zemlje, tržni centar na kraju sokaka. U Maksiju vekna hleba, taman skupa koliko treba, ali je Miško hteo mnogo više. Želeo je elektrane, Srbija na dlan da stane, C-marketa, lance i toplane. Želeo je blic i alo, kurir bi mu bio malo, pres je imao ništa, imao nije. Ali je Vučić hteo da ga makne. Ali je Vučić hteo da ga makne. Ali je Vučić hteo da ga makne.